Draga publiko, uvaženi gosti, poštovane komšije, dobrodošli na godišnji koncert kreativnog M kutka, kojim obeležavamo završetak još jedne nastavne godine u M kutku, 11. po redu. Danas ne nastupamo pod reflektorima, nemamo divne efekte, ni idealne koncertne uslove, ali za nas je ova limanska livada najlepša muzička scena na svetu, jer sviramo pod zelenim krošnjama i vedrim nebom za najbolju publiku. Veliki pozdrav za vas koji nas pratite, današnji koncert pratite uživo na našem YouTube kanalu i na Facebook stranici. Veliki pozdrav. U narednih sat vremena čućete pesme s kojim mi u M kutku uživamo i rastemo i koje su nam donele mnogo radosti u prethodnim mesecima. Koncert počinjamo kompozicijama za klasičnu gitaru. Pozivam našu dragu drugaricu, Iris Radojičić, da nam se pridruže ovde na bini. Može jedan spontani aplauz, Iris. Emocije. Da li ste znali da postoje emocije raznih boja? Puna ih je glava moja. To je jedan šaren svet, emocije ima više od pet. A da vas još više zbunim, ja znam emocije da odglumim. Ajde, dobro, priznaću javno, ne glumim, emocije osjećam stvarno. Ima ih puno, raznih su boja, puna ih je glava moja. One imaju svoj svet i ima ih više od pet.
Neke su jače pa srce skače, a od nekih nam se plače. Za neke znamo, a za neke ne, bilo kako bilo, u nama žive sve. Sreća i radost jako liče, one su najlepši deo priče. Ljubav je divna i jako je snažna, za sve nas ona je važna. Ima i takvih što probleme nam prave, i glupostima raznim one se bave. Tako nekad kad ostanem sam, tugu osjećam ceo dan. I bes se nekad u meni javi i svi oni žive u mojoj glavi. Nastoji od nekih čudnih misli, koje svako od nas ponekad misli. U svom emotivnom svijetu ti gađaš u metu. Treba da znaš emociju da prepoznaš. To je važno jer ćeš ti zbog toga lepše živjeti. Malo mudrosti treba da se među emocijama napravi reda. Onaj ko nauči emociju da prepozna, taj sobom vladati ume. Hvala ti, Iris. Bili su ovo stihovi iz zbirke pesama Emocije za decu, autorke Jelene Višekrune. Jelena je pedagog, dečiji psihoterapeut, Montessori vaspitač, mama i naša draga gošća, koju pozivam da vas pozdravi i kaže par reči u svojoj knjizi i značaju emocionalne pismenosti za razvoj ličnosti. Jelena, molim vas. Dobar dan, Jelena, dobrodošla. Dobar dan i bolje vas našla. Draga deco, dragi roditelji, draga publiko, stvarno mi je veliko zadovoljstvo što sam danas ovde. Ja bih prvo da čestitam kreativnom M kutku na dobro završenoj godini ovoj muzičkoj raspevanoj. I razmišljala sam da zapravo oni ne uče decu samo da sviraju instrumente. Ja mislim da se oni zapravo bave muzičkim vaspitanjem. Jer sve ovo što vidimo danas u ovu decu, tome je prethodio jedan proces. Oni su dolazili, vežbali, ulagali svoje vreme, ulagali energiju, a danas ovde na ovoj bini sigurna sam da stiču i jačaju samopouzdanje, što je svakako važno za jačanje njihove ličnosti. Peđa i ja smo se sreli pre nekog vremena ovde negde na limanu i zapravo smo zaključili da mi radimo negde, pa mogu da kažem istu stvar, odnosno da nam je cilj isti. Odnosno da su nam u fokusu deca i jačanje njihove ličnosti, da nam je u fokusu da im prenesemo neke prave vrednosti i naučimo ih da se sutra suoče sa svim onim izazovima koje život nosi na pravi način. On je među prvima pročitao moje pesme, čak je jednu i za nepunih 10 minuta iskomponovao, a ja sad ovdje njega pozivam da javno pred svima vama obeća da će iskomponovati i ove ostale, da kroz pesmu učimo decu onome što je zapravo jako važno za njih. Uživat ćemo danas ovdje u prirodi, na krilima muzike i pozdravljam vas i znam da ćemo osjećati sve one divne emocije, sreću, radost, vi kao roditelji, ponos, što je svakako važno i da negujemo te emocije, a kad su one jake, onda ove neprijatne i nemaju baš snagu. Pozdravljam vas, hvala. Oh.
rađa lepši dan, stvara bolji svijet. Nek su ljubav sja, nek su ljubav sja, i ljude neka spaja. Za nju živiš ti, za nju živim ja, nek ceo svijet za ljubav zna. Those are the ones that we love.
bih vas zamolio samo, preuzeću reč na trenutak, nama se pridružuje jedna velika zvezda i legenda rock and roll muzike. Možda niste uspeli da primetite zato što smo stali ispred njega, ali ja bih zavolio jednim velikim aplauzom da pozdravite Firče Ivana. Ivana, ja bih ti zamolio, ako nije problem da ustaneš samo. Što kaže, kod velikih legendi ima i veliko srce. Znači, svoje vreme je posvetio ovde da zasvira sa decom i da ono je osete nešto što retko ko može da oseti. Hvala vam. Pošto sve učimo uživo, pa učimo i decu kako tu veliki koncerti rade. Imamo publike i apsolutno možemo da se podelimo. Naprimer, neka nam ovo bude sredina. Pa molim vas, dignite ruke svi koji ste sa moje desne strane. To. Odlično. E sada, dok oni lupaju, to vi radite ovo. Izdržite, nije lako se zabavljati. Molim vas, sa leve strane, uzmite i lupajte dlanom, ali pas, da. E vidite šta muzika radi, to nije odsvirati ton. Nego osetiti energiju, osetiti vibraciju i ona se konektuje među svi nas. I svi se lepše osjećamo. Srce sada ozdravljuje. Molim vas, sa šećernom bolešću, sa svim ostalim problemima, sve će nestati. Verujte. Koristimo što su nas ovako dobro razdrmali.
Pravi je trenutak da se podsjetimo da muziku ne čine samo lepi tonovi. Muziku stvara i srce koje kuca za drugog čoveka i ljubav koju negujemo prema našoj planeti. Zato smo vas pozvali da danas dođete sa plastičnim čepovima u džepovima i da se svi zajedno uključimo u najveću ekološko-humanitarnu akciju u Srbiji, koju organizuje udruženje Čepom do osmeha. Može jedan aplauz spontani? Hvala. Sa nama je Vanja Petković, pokretač ove sjajne akcije koja se širi i razvija već skoro 10 godina. Dobar dan Vanja, dobro nam došli. Dobar dan svima. Prvo da se zahvalim ovim mladim umetnicima, publici i svima vama, a naravno organizatorima, to je Peđi i Kreativnom M Kutku i celom timu koji je uspeo da organizuje ovako sjajan koncert na otvorenom. I ova pozitivna atmosfera naravno daleko se čuje i verujem da će se i posle svega ovoga svi vrlo rado još više uključiti u muziku i slušati svoje srce. Drago mi je u ime udruženja Čepom do osmeha i svih ljudi koji su deo ove akcije, na nivou cele Srbije nas ima mnogo, što ste uključili Čepom do osmeha u organizaciju ove današnje manifestacije i na taj način učimo decu i svakog na ovoj planeti koliko je bitno da vodimo računa o zaštiti životne sredine, jer zaštita životne sredine je problem i može da se sprovede kroz svaku oblast u našem životu. Jako je bitno da vodimo računa i naravno svojim primjerom kako da sakupljamo mali plastični čep, učinimo našu sredinu čistijom, a u naše udruženje Čepom do osmeha, kao što verovatno nas i pratite, kroz Eko karavan mogu da se donesu i sve druge vrste reciklabilnog otpada. Takođe, ona humanitarna strana udruženja Čepom do osmeha jeste da kroz sakupljene plastične čepove obezbeđujemo sredstva za pomoć deci sa smetnjama u razvoju na nivou cele Srbije, tako da širenje solidarnosti i empatije prema deci sa smetnjama u razvoju i prema životnoj sredini je neophodna i zato ukoliko i postoji da neko ne sakuplja plastični čep, verujem da će od danas sakupiti. Hvala još jednom što ste nas uključili u ovu sjajnu atmosferu, što ćemo zajedničkim snagama pomoći još velikom broju dece. Konkurs za nova pomagala je otvoren, tako da širite našu priču, da što više ljudi čuje, da što više dece pomognemo na ovoj planeti, a i naravno da nam planeta bude čista. Hvala vam još jednom i sjajna atmosfera. Ja bih zamolio, znači mnoge stvari ne bi uspele da se ne organizujemo svi zajedno i mi smo u tu pomoć pozvali naše prijatelje iz Novosadskog volonterskog servisa, molim se jedan veliki aplauz za njih. Dok su mi lepo subotom spavali, ležali, oni su ovde bili u 7 sati da bi sve ovo namistili, da bi sve ovo pomogli da ovako izgleda kako treba. I ovom prilikom bih zamolio da imamo jedan poklon za našu Vanju i naše udruženje. Molim vas, jedan veliki aplauz. Moram da vam kažem jednu stvar. Ovakvih čepova je puna učionica, samo što nije bilo ugodno da sad sve odavde donesemo jedan kontejner sa čepovima, pa ćemo ovako simbolično da predamo jedan poklon za naše udruženje Čepom do osmeha, kao jedan doprinos, da kažem, lepšim i boljim životu. Vama hvala puno što ste se odazvali, što ste nam pomogli da se danas ovde lepo okupimo i što ste se odazvali pozivu. Bila nam je čast i zadovoljstvo, jer čep po čep i nečiji život postaje lep. Eto, bravo. Pozdravimo i Dejanu Popov, stvaraoca divnih mozaika postavljenih iza nas. Hvala Dejana, mašemo ti. Hvala puno. A sada vas očekuje rock svirka. Mi ćemo svirati rock hitove. To je sve repertoar koje su deca birala. Znači, naš rad se zasniva na tome da pokušamo iz njih da čupamo šta im stoji u njima, ne kako mi mislimo da oni treba da sviraju i šta treba da sviraju. Prosto kroz to ih uvučemo u svet muzike da se osjećaju da zavole i sve,
posle će ući u znanje i ko zna gde ovaj put može da odvede. Ovom priliku moram da kažem da iz te naizgled banalne igre se desilo to da je nekolicina dece odavde završilo niže muzičke škole, upisale srednju i bave se muzikom. Jedan sa naše leve strane, molim vas pozdravite ga, to je Marko Milinko. Jedna mala priča, znači bio je ovakav kad smo se družili, on i dan danas ovde sa nama, završio je školu i nižu i upisao je srednju, tako da im čestitamo. Molim vas, sa desne strane, Ivan Živković. To je momak isto tako, što kaže, rasli smo zajedno i oni zajedno sa mnom. Sada ćemo da vam sviramo rock hitove, pa tako da uživajte. I imat ćete mali zadatak da pogađate koje su pesme. Pošto se zabavljamo, nije poenta da vi nas slušate i da kao tapšete, nego da igrate. Deco, nemojte molim da sedite tu, sedite za kompjuterima, ustanite lepo i da sad džuskamo s nama, daj, ajde, diše! We'll be right back.
say I'll always need, but she won't say it's all you shake, risk of that thing. You should be the man I know. So you're a tough guy, like a really rough guy, just can't get enough guy, just always a bad guy. On the bad time, make your mama sad time, make your girl for bad time, I said this your dead time. On the bad guy. Bad, bad,
koncerta, želimo da se zahvalimo najpre vama, našoj publici, na podršci ovim mladim ljudima u ostvarivanju njihovih muzičkih snova. Veliki aplauz za vas. Izvođačima čestitamo na trudu, volji, znanju i sjajnoj energiji, a čestitamo i našim profesorima. Danijeli Pavlović, Milani Stanić-Zuber, Slavku Čoviću, Marini Bardek i Predragu Đuriću. Veliko hvala svim današnjim gostima, kao i ljudima koji su pomogli u realizaciji ovog koncerta. Veliko hvala Ivanu Fecefirčiju, velikom prijatelju M Kutka, vrsnom bubnjaru, SMS Musicu, našem vodećem sponzoru, ustanovi Studentski kulturni centar Novi Sad, Novosadskom volonterskom servisu i svim roditeljima koji su učestvovali u posluženju. Sad jedan specijalni pozdrav, veliko hvala Dininoj baki, gleda nas, mašemo joj. Hvala dalje, hvala Čaroliji, pekari Le Bon, komšijama iz udruženja Kuta Kliman 2, novosadskim javno-komunalnim preduzećima Gradsko zelenilo i Čistoća i policijskoj ispostavi Stari grad. Nadamo se da ste uživali, bar onoliko koliko smo i mi uživali. Želimo vam dobro zdravlje, super raspoloženje, puno dobre muzike i puno širokih osmeha. Do sledećeg koncerta. Živeli, pozdrav! I za kraj, zamolit ću Firčija da našim bubnjarima uruči poklon kao sećanje na ovaj događaj. Potpisane palice! Do sledećeg susreta, voli vas vaš kreativni M Kutak. Thank you.
Ostavite gitare i ustanite. Sva deca, slobodno ustanite i dođite vam. Našta sve deca mogu da vas natraju, to niste ni sigurni, dok ne krenete s njima da radite. Što se nas tiče, uvek nas je mrsko, možemo da ležimo, da odmaramo i tako dalje. A kad se pojavi jedno malo tako čedo koje želi život i koje traži svoje nešto, onda se i u nama budi to detinjasto. I hvala vam što ste došli i da podržite ovu decu koje su svirali za vas. Molim vas, priđite. Na jedan, dva, aj molim vas, aplauz kao što bubnjevi sviraju. Pa, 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 pa. Tapši. Ajmo, Đuska, kači je! Pozdravljam vas, kreativni M Kutak. Hvala vam što ste bili naši gosti.